Da pozne godine nisu samo broj na papiru i prepreka da u životu radiš ono što voliš i žarko želiš, najbolji primjer je Vidomir Kojadinović iz Mokre Gore. Iako gazio osmu deceniju života, snažan i uvek naoružan osmehom, odoleva godinama i važi za najstarijeg influencera u Srbiji. Njegove objave na Facebooku svi obožavaju jer govori iskustvom i srcem. Razvoj nove tehnologije i interneta utiču na mlade i njihovu komunikaciju, ali deda Vide iz Mokre Gore svedoči da i stariji ne mogu da im odole. Po zanimanju je trgovac, a po odlasku u penziju rešio je da se malo odmori od ljudi, pa je kupio ovce i kozu. Bacio je telefon, ali mu je unuk ubrzo doneo novi i to nije bilo dosta, već mu je otvorio i Facebook profil. Donesu oni čerestelo, ja zvao čerestelo telefona, gde da ti si bio pametan čovjek, daj, kaže onaj, teče onaj, evo ti ovaj telefon, ma neće ja. A oni meni kao malo mi pokažu, čaj, gdje ću ja to znati. Oni ne naprave mi Facebook, oni meni to sve su napravili, čovječe. Ja jednom krenem gore, uzmano brdo, pa lepo kad snimim ovaj deo moje kuće, pa ovce, pa vičem, joj, odošle mi ovce, pa tamo vamo. Kad ovaj jedan unuk on u Beogradu, što mi sad studira, završava, kaže, deda, ovaj novinar zapne Srbije, ga pita, kaže, je li ova snima, kaže, hoćeš li da daš da ovaj... Da puštimo, kaže, ne si on pušti bez tebe. Pa rekao, nek me zove, on tako mi priča, moš me, kaže, tužiš. Puštaj, prijatelju, šta, niti imam para, niti imam svega, pušti, šta hoćeš, ja sam ono snimio i za svoju dušu i dao unuku da ima. I verujte vi, to je negde za dva dana nekih 20.000. Pazi, bilo pregleda, a iz istog izišlo i sve novine. E, to mi je bio prvi. E, meni se malo i poslači, pošteno da ti kažem, na teći je deda 70 nekoliko godina, toliko ga pregledaju. Na samom početku dedine influencerske karijere nije mu bilo lako da savlada nove tehnologije. Sada je priča sasvim drugačija. A da ti zato me ne pita, ja se sad prezlojim kad pomislim kako mi je bilo teško. Taj dođem, mogu... Oni biše taj dan i meni ovdje otvoriše ja, pošteno da ti kažem, gledam u ovo, okrećem, je sreća, te ima ovdje, piše, lepo, kaže, zatvori. Kaže on meni, deda, samo ako zabrljaš, pricin, zatvori i onda na novo. Ja, to je mene iščupalo, zatvori. Da nije bilo zatvori, napak da je pisao, otvori, ja ne znam šta bi. Nego, piše, zatvori, ja će tu se, ja zatvorim ja, pa ponovo. Slušaj. Samo, možda sam jedno 100 puta, 200 za dan pritiskao na to zatvori, možda su na te tipke sam mogao da ih opasim, ko sam to, jer režim, ne može, ne mogu da pogodim čovječe. Boga mi jedan, drugi dan, a što se tiče jela, kako crno jela to, ne pominjem da jedem, da gospođa moja supruga, ona to spremi turi, a ne prilazi ništa, malo popijem vode i samo tamo na krevetu ležim i to radim, i ona... Počuje da se krsti drugi dan, veli, mi je dobro. Zoveš čerku sina, ljudi, dojte, vi vidite, on je malo meštin iskrenuo, šta ste mu odonijeli? Kaže, šta ste mu odonijeli, kaže, on samo bulji ono, da ti kažem ja. Ja, treći, četvrti dan, kaj vidio mi je krenu, bak priču, izbaci tamo na Facebook, počeše da me ljudi hvale svaka čas. Za Vidomira Kojadinovića nastaje novi život. Prvi snimak na kome čuva ovce da ne pobegnu bio je veliki bum, pa od tada zahtjevi za prijateljstvo stižu neumoljivom brzinom. Član je preko 30 Facebook grupa, pa zato njegov radni dan počinje u 4 ujutru. Lajkove ne računa, ali na komentare mora da odgovori. Svako jutro u krevetu u 4 moram da se probudim. Da bi do 6 to izbacio, u 6 idem da namirim stoku, čoveče. Če propadne stoka, moram i to. Ja to izbacim te slike. Onda ne prilazim ceo dan, ne mogu, nemam kad, moram tamo da se namirim. Uveče imam radno vreme 4 sata, počinje od 9 do 12. Cela 4 sata, ja moram odgovaram, znaš šta, nije pošteno. Ja ne čunam lajkove. Ja lajkove imam dnevno možda po jedno 5-6 iljada do 7 iljada lajkova. Ali crnih komentara imam negdje do 1000 prosek.
Ali slušao, šta će, kad mi čuje, kaže, e, svaka ti čas, Vidomire. E, svaka čas vide. E, milo mi je što si mi prijatelji. Baš lepe slike izbacuješ, treba li ti šta, i to me pitaju. A šta, kako ja ne odgovorim, čovječe. Mene, ja pripovedem se kao mesec, ja onda počnem ja svakom to da odgovaram, izgubim se, ne znam čovječe, ni gdje se nalazim, da ti kažem ja. Slabo sam i vidio. Pošto ja ne ti kažem, možda ste mi zalažem, ali ja sad vidim bolje kako sam na Facebooku, čovječe. Ko da, kake crne naočare, meni više naočare, ne treba i uopšte, ako ne možda stavaju. Ja sve pišem, sad da vam ja dokumentujem, ovako lišam sto slova. Hej, kake crne naočare? Nema, boju, to nema ništa. Bacio. Ja sam nosio malo, jedan i pol sam prvo neku dioptiju nosio, ako sam počeo sa ovim... Ćao, ne, ti me nema da smo ništa od naočara. Ja sad, hvala Bogu, da čupnem u drvo moj sol. Popularnost ovog stamenog mokrogorca rasla je vrtoglavom brzinom, ali i njegova ljubav prema društvenim mrežama. Zbog toga mu je teško palo kada je na mjesec dana zbog hakovanja morao da ugasi profil. Nemoj me pita, detka me, ne da mi je, slušaj. Toliko mi je bilo teško da nema ja... Ostao sam sam ovdje, naopako, ostao sam tu i sam onaj, ni telefon, ništa, iziđem tamo nešto da radim i samo mislim i samo sanjam Facebook. Samo sanjam grupe, čovječe, samo sanjam narod, onaj moj, čovječe, sanjam. Ne mogu da jedem, oslabio sam, znači to oslabio da gajam. Kako ovdje ovaj stari narod, oni vele, kakvi Facebook, nije to nije to, ne, da ti kažem ja, oni ne znaju da ja ne mogu bez toga. Pa ja mislim, ovo gore nego droga. Neština droge, možda si izliješ, ovdje nema, ovdje ako upadneš na Facebook, više nema povratka, nema sile, da kažem, ja nisam ovo. Jesam ja pričao malo s narodom tamo vam, ali pričam, ali mislim na Facebooku, čajče. Uvek nasmejan i raspoložen, najstariji influencer u Srbiji priznaje da najviše voli svoju Mokrogoru, koju i promoviše na Facebook profilu i YouTube kanalu, za što je dobio i nagradu turističke organizacije kao jedan od promotera. Nagrade mu ne znače ništa, jer sve radi iz ljubavi. Pa ja da ti kažem, ja to nisam kakva nagrada, mene ne interesuje nagrada, nego sam ja tih slika u Mokroj Gori možda 1000, počnem da vam kažem, poslao. To je čiste u zadovoljstvo, volim Mokru Goru, da ti kažem, ja ovdje mi stoji, ja niđe nisam ako iz Mokre Gore do Užica sam, odem i to odem jednom godišnje. A iz Mokre Gore niđe ja nisam išao, tu sam se rodio, tu živim, tu ću i umrijeti, čao, zato volim Mokru Goru, čao, ja ti slika sam hiljadama poslao i slušaj, te slike su obišle ceo svet i sad kad je to sve završilo i kad je trebalo da se proglaši ova Mokra Gora, ja sam tih onda još pojačao slika, pa to sam. I onda su me, posto uzeli te grupe sve mokrogorske stuca, administrator, neđe, moderator, neđe, nije samo mokrogorskim i ostalim grupama, svim ona. Mogućnosti društvenih mreža, kako tvrdi deda Vidomir, su brojne, zato je rešio unuku da preko Facebooka nađe pristojnu devojku koja bi došla u Mokru Goru da živi. Kaže da takvih ima, a mladima poručuje da društvene mreže moraju pametno koristiti. Facebook je dobar za pametnoga, da ti kažem pošteno. Šta, ko zame, na primjer, unuka, pa šta ćeš, je, ne možeš da nađeš ovako, gdje bi ja mogao, Bož sačuva, ne daj, Bož se pomiri, sam je ta sad, da tražim neko i da bi tražio, gdje bi našao. Ili unuk, šta će, došao ovdje da živi, u selu doći neće, noći malo preko Facebooka, tamo malo, to. A druge stvari, ovo što ima, druge stvari, ja to ne podržavam, imaš ti svašta. Da ti ne pitam, i mene su džukele navratile, nasukale preko Facebooka onaj, te sam morao da se to, ovaj, što kaže profil, ugasim. Tu se treba voditi račun. A ne može, džaba je, možemo mi prišli, ali nema ljudi. Ja ne mogu zamisliti neko da nije na Facebooku. Neki dan došla neka novinarka, ja joj kažem, Facebook, pa kaže, ja nisam na Facebooku. Šta to kažeš, ti novinarka nisi na Facebooku? Popularnost Vidomira Kojadinovića na društvenim mrežama raste iz dana u dan. Da bi olakšao sebi, napravio je selfie štap. Na drvo je stavio parča lima u koji ubaci telefon, klikne na odbrojavanje, namesti se i snimanje može da počne.